Ako se pitate koje je trenutno stanje je apsolutni vibe. O, pogledajte ljudi, ovo nebo, znači... Predivno. Predivno. Ja god smo bili u fazonu, kad je tako opušten dan, zašto ne bismo snimili neki opušten klip? I generalno sad radimo nekom kao ozbiljnijem mini serijalu, nebitno vidjet ćete uskoro, pa ima malo manje vremena, tako da ovaj klip će biti nakon... Vibes, opušten, chill. Ali također zanimljiv. Odgovorit ćemo na pitanje koje je možda čak i najtraženije na ovom kanalu. Uživajte. Snimat ćemo klip inspirisan Jubilijem, tako zove sajt? Da. YouTube kanal. Uglavnom jednostavna ideja. Dobijamo pitanja, međutim ja i god se odgovaramo bez toga da možemo čujemo ovog drugog. Imamo lep tepih. Ne vidi se. Ne vidi tepih, a osim tepiha imam jako lijep tanjir. Pitate se zašto sam stavio tanjir na sred stola i uperio svjetlo u njega. Ne diraj mi tanjir. To je sasvim normalno, to je zato što ja volim svoj tanjir. I ništa nije čudno što čovjek voli tanjir. Ja želim tu ljubav da podelim sa vama. Tanjir je bio jako skup. Nije bitna cena, bitna je ljubav. Ako ja volim svoj tanjir, ja volim svoj tanjir. Tanjir je bio normalna cena. Za ovakav tanjir bio je jeftin. Ajde, pređemo na pitanja. Ali, kako sam glup. Bio je to jedan sasvim običan dan. Ne, ne, znate kako će opišiti s... Oh, zaboravio sam pričam. Znači, dan kao i svaki drugi. Zašto sam nervozan? A? Ništa. A iz početka. Ja i god smo se dopisivali preko interneta, nismo se ono upoznali nikada, nismo se prvo uživo upoznali nego kao ono moderna veza preko interneta. I na dan kada smo odlučili da se vidimo, ja sam tada snimao klip i taj klip sam nazvao najbitniji dan u mom životu. Malo sam, možda sam onako malo pretrao za tada, pošto ono kao prvi date. Međutim, ja sam ono izvukao se to kao neki clickbait, ali danas stvarno vidim da je to najbitniji dan u mom životu. I ništa, god smo se upoznali, bio sam nervozan, bilo mi je stalo, ono, baš sam mislio da je cool devojka kad smo se dopisivali. Ja sam bio kao neki lik koji uvijek sebe gura do neke granice, onda sam hteo da uvijek da nešto uradim što je meni malo neprijatno, što mi je teško, u ovom slučaju da upoznam govcu i to je, upoznao sam je i prvo večer, ono, smo se poklopili, ono, jedan kroz jedan, sve bilo super i mislim da se prvi dan zaljubio. Sep! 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 I tako sam je upoznao. Jako glupo kad me on gleda tako i ovaj... Kad ja pričam, on me ne čuje. Pa... A slučaj kaže da sam bio debel, pa znači ubit ću te. Ne čujete šta pričam, ako to kažeš, znači... Ja kad sam ga upoznao, on nije bio debel. Samo je pomijenio znao čuti, debeo. Ne, ne. Ja kad sam upoznala, on imao sam ovako mali stomačić, nije se naziralo to da će možda jednog dana biti debeo. Ja, mogu jedno da dodam stvari, ništa prekrije, mogu jednu stvar da dodam što sam zaborio da kažem za tebe. Imao si svoj red, ne može. Mogu da dodam jednu stvar, što da kažem za tebe. Imao si svoj red, ne može. Ti začepi uši, brzo ću reći. Stani, stani, imao si svoj red, ne može. Molim te, šta? Imao si svoj red, ne može. Ne čujem te. Prvi put kad smo se upoznali, Goca je mazila psa nekom random u gradu i ja sam mislim to jako čudno, a to je sad jedna od stvari koje najviše volim kod nje. Pas je bio beskućnik, šta? A da, i da kad sam ga upoznala, nosila sam jednog psa po gradu, ovaj, skoro ceo grad, i kad sam došla do njega, zagrali smo se i on kao, rekao sam mu, na toj jakni koju sam zagrlio je bio kjer koji je lutanica. Kakav se ostio prvi utisak, jesam ti se svidao? Pa, jesi. Kako bi opisao našu vezu? Kao ono pokušao da nađe neke reči, ono divna, ekstra, prava, to bi rekao ono, prava veza, sve ima. Čuo sam davno da je kao pet stvari koje možeš da prođeš s osobom da je stvarno poznaješ i zgodno sam prošao svih pet stvari po 50 puta. I dalje smo ostali zajedno i dalje uživam. I da je onako nekad ono, nekad onako kad gledam Gocu, onako setim se kao ono u fazonu, baš živim cool život, kao ono, to je to, kao zadovoljan sam sa sobom. Sem. Šta je naša veza? Ne dira mi tanjir. I don't want a friend. Kako bi opisala našu vezu? Glavno svaki trenutak, kad mogu ga zezam, ja ga zezam. Što mi je najomiljenije, to je moj suštini kao osnova veze, kao šala, smijemo se, puno stvari, mislim sve stvari u životu radimo zajedno, pošto smo 24/7 zajedno. To mi se najviše sviđa zato što puno kao
aktivnosti, puno avantura prolazimo zajedno, odnosno sve. Oboje želimo tako u životu da doživimo puno tih avantura, to mi je drago, zato što će tako i biti. I... Ja moram da se mimoješ, da ne hvališ našu vezu, nego da opet govoriš se ja tebe. I onda opet jede, i onda opet jede. I naša veza u stvari predstavlja ovaj tanjir. To je toliko savršeno da bukvalno ne može se opiše. To je naša veza. Da možete pipnuti našu vezu prstom, gledajte šta se desi ako probate. Prvo Zari ovako gleda. I ona. Da, to se desi. Pa ovako, prva kao tehnička stvar koju sam učila od njega, to je da kada si mali, kada imaš visokog dečka, onda on može da vam dohvaća stvari sa visoke police. To je baš cool, zato što mi imamo ovdje u stanu visoke police. A druga stvar koju me naučio, to je da montiram. To je baš cool, što to je meni sada ono posao, karijera. I što mi gledaš tako weird. Baš si weird. Weird. Znači, toliko sam te stvari naučio, ako me sad mimuješ, me ljudi. Bar malo me nahvali, ako si me pljuvala do sada. To što me naučio je da dosta pozitivnije gledam na stvari u životu. Ne moraš uvijek biti na dijeti, iako imaš malo više kilograma. Znači, zaustavila mi se pesma. Ne moraš uvijek budeš na dijeti, ako imaš malo više kilograma. A ko to treba zidati na dijetu, a? A, vrate. Ja to otvaram svoju dušu, ispašću debio. I naučio me da u životu uvijek treba da daješ sve od sebe. Da je tako ono najbolje se živi život. Da u svemu, u svakom aspektu života treba da daješ sve od sebe. Naučio sam od njega da možeš dosta toga da promeniš na bolje kod sebe, samo ako se potrudiš. Pa naučio sam još puno stvari, ali to su neke kao od glavnih stvari. I sam on gleda tako cute, mi se priča nešto cute u njemu, u stvari ja sam kažem da je on debel. Kao najjednostavniji odgovor bi bio ono da volim bubice, da volim pse, jer to ono očigledno je. Ni da nisam volao pse, nego ono kao sad ih, sad bukvalno nemam izbor da ih volim, jer ono, goca me toliko zaraza s tim, ti su moje bubice, ti su moje bubice, biće meni, meni, meni. I onda onda sam naravno, pored nje i ja zavolao pse. Komplikovaniji kao neki malo dublji odgovor bi bio, naučio sam svašta, baš puno stvari, ali najviše onako kad si s nekim vezi, najviše naučiš o sebi. Uzet ću za primjer ti kad, recimo kad je neko neraspoložen i ti hoćeš da ga raspoložiš, ti ga raspoložiš na način na koji bi volio da ljudi tebe raspolože. Neki ljudi može kad neko neraspoložen samo će mu dati zagrlje. Neki ljudi će biti ono, aj diži se majmun, ajmo idemo napolje, idemo da igramo basket, aj malo trgni si, idemo da... Neko će pustiti muziku da pleši, znači svako se kao raspolože na drugačiji način. Neko je tako... Milion načina kada sam ja kao taj nešto da uradim za gocu ili kad sam teo nešto da uradim lijepo za nju, onda naučiš nešto o sebi, kao kakav si ti u stvari, šta tebi prija i tako te stvari. Plus naučio sam ono, stvarno puno stvari sam naučio, i, ali recimo kao, to su neke stvari koje sam kao onako bio šokiran, nisam znao da može se naučiti tako stvari. Sam vremena držim ruku od... Ej bre, simp! Ja sam simp celu, brate, epizodu. Da, ti si simp. Zašto sam simp? You're a simp, simp. A, ba, što najviše volim kod goce? Najviše kod goce volim, naravno, ono, volim nju, volim njen osmeh, njen humor, volim kako je kao osoba, ali možda nešto što najviše volim kod goce je to što stvarno me prihvata, stvarno ono što je malo preko da sam ja kao weird, da sam jako čudan, vi vidite ono 2% u klipovima, goca vidi 120%. Uživo. I ja sam kao čudan lik i ono, nisam ništa, nije ništa loše, samo ako tako blesav sam. Dakle, vidite nešto da se gubim u klipu, to je ništa kakav se inače gubim. God se tako smene sve moje glupave fore i ono, nekad i sam sebi iznenadim koliko mu neku glupost da uradim glupavo. Na njoj je to kao okej, okay. Ono, prihvatilo me tako kao jesam, ono, čudan lik i ono, slobodan je osjećaj. Osjećaš se slobodan da ono, ne možeš ništa da se pretvaraš i ono, iako si malo debelo, ono, pa, koga boli ovo. Pa, najviše što volim kod njega je vrsta humora koju on koristi. Sad ću malo da objasnim. A to je da on se šali, odnosno nasmejava me na taj neki poseban način, tako što radi neke smiješne stvari. Znači, onako manje izgovara, više radi. Da je baš cute. Naprimjer, tako kad idem u lift, idem iz zgrade, on izbaci svoj stomak i izgleda kao trudnica u gledalu i to mi je jako smiješno. To mi je jako smiješno. Stvarno? Da. Oh, hvala ti. A fizička stvar koja mi se najviše sviđa kod njega je njegova kosa. Znači ima jako lijep hairline. Ako nije ćelo, to je bitno. Ja, hvala ti. I njegove oči, zašto prvo
sam zavolala njegove oči, zašto sam ih vidjela na thumbnailovima, na njegovim klipovima, i onda sam posle shvatila da on u stvari onako pojača boju svojih očiju da budu plavljene na klipovima, tako? Da. Hvala ti puno. Samo znači, ovo nisam očekivao. I onda sam skontala da u stvarnom životu mu nisu toliko plave oči, ali sve dalje lepe, tako da sviđa mi se njegove oči. Nadam se da su bile dobre stvari, da nisam ispod debila, ako pa mislim da je naša najjača osobina kao par to što... ok. Mislim da je naša najjača osobina kao par to što jako smo slični. Uživamo toliko u društvu jednog drugog, pošto smo toliko slični da ne mogu kažem da nam ne trebaju drugi ljudi, ali da ono, dosta osjećamo ispunjeno kada provodimo vrijeme zajedno. Naprimjer sad kada je bilo ovo oko korone, provodili smo bukvalno 24 sata zajedno. Mislim, inače provodimo, ali nismo mogli da izlazimo, stalno smo bili upućeni jedno na drugo i stvarno je bilo super, tako da mislim da je to kao jedan od najjačih naših kao osobina, kao par. A druga stvar je to što, onako malo kao neka tehnička stvar, je to što radimo isti posao, radimo zajedno. Mislim da nam i posao ide bolje baš zato što smo zajedno i što snijamo zajedno i što montiramo zajedno i što svako doprinosi nekom svojom kreativnošću. Najjača stvar što kao mi kao par. Pa najjača stvar bi sigurno bila ta kao neka sinergija, kao ono volimo iste stvari, kao ono slični smo dosta, kreativni smo oboje, oboje nas onako interesuju iste stvari, realno radimo isti posao, mislim ono razlikujemo se mnogo, ali opet smo toliko slični i oboje volimo da gledamo serije i filmove. Indi jako puno gledamo serije, filmove, onda smo jako puno sretni. A šta je slabost naše veze? Slabost naše veze je to što Goca, Goca i ja jedemo iste stvari, ja se gojim, ona se ne goji. E to nije fair i naša veza nije fair. I da ja Goca smršam, onda ne jedem, a ona nastavlja isto da jede, a meni ostaje samo da plačem i da gledam u prazan taljer kao ovaj na stolu. Ne znam šta sam rekao, ali ajde, valjda nešto ima smisla. Sad skontad ima lazybag. Ugasla mi se muzika, djubri jedno, rek se nima lazybag. To je jedina stvar koja sam rekao bezobrazo i to si me čula. Ne, i sad imam ovako držiča. Oba idemo na dijetu, džapa se smeješ. Saš viš šta je patnja. Kaj je klipa? Kaj je klipa?